U ovom trenutku postupak javno-privatnog partnerstva je u završenoj fazi pripremnog perioda, to jest perioda implementacije. Svetiljke koje su ugovorene 6139 su ugrađene, nekih 20 i nekoliko svetiljki je skinuto koje su utvrđene da fabrički su neispravne, poslate su od strane privatnog partnera proizvođaču. Očekuju se da u nekom doglednom roku dođu ispravne svetiljke. Paralelno sa tim ekipe privatnog partnera, tehničke ekipe, obilaze sve svetiljke koje su montirane i opet kontrolišu da li postoji neki novi problem kod svetiljki, da li postoji problem kod montiranja. Ono što je u zadnjih možda par nedelja opet izašlo kao problem u javnoj rasveti jeste učestalije ispadanje pojedinih ulica, znači u smislu da nema svetlosti u celoj ulici. To je pre svega problem i kvar u trafostanicama i u razvodnim ormarima za javnu rasvetu. Sastavni deo javnog ugovora jeste zamena i ugradnja novih ormara. Taj postupak isto je u toku, ostalo je nekih još 30% da se ugrade novi ormari. Bitan element koji utiče na dinamiku ugradnje jesu pravila koja naše GDS elektrodistribucije koja se odnose na vreme, na način, na montiranje tih ormara, tako da moraju da se ispoštuju normativi vezani za temperaturu, za određene uslove. U određenim periodima ne mogu da se isključuju trafostanice zbog montiranja tih novih ormara, ali u svakom slučaju očekujemo da u narednih par nedelja se završi i taj deo, da dobijemo znači i nove ormare u svim delovima sistema gde je izvršena zamena. I jedna od odlika tih novih ormara da ćemo imati i informacije sa terena direktno, povratne informacije iz ormara kada nekad neki ormar iskoči, tako da to vreme intervencije bi trebalo da se smanji. U ovom trenutku imamo da po prijavi građana reaguje ili privatni partner ili komunalac, tu dođe do nekog protoka vremena. Evo imali smo pre par dana u naselju Rogoz da je bio kvar u jednom ormaru gde su dve ili tri ulice i to je bilo par dana i to je već problem koji pre svega je veliki problem za naše sugrađane koji tu žive, a i uopšte za ceo sistem. Znači, ukratko očekujemo da od narednih par nedelja se završe sve te tehničke radnje, nakon toga sledi postupak primopredaje koji opet je zakonom definisano, tehnička komisija koja će izvršiti primopredaju i nakon toga prelazimo u tu sledeću fazu javnog ugovora, period garantovanja, kada će biti znači obaveza privatnog partnera da vodi sistem, da vrši popravke, a naša je da pratimo da sistem radi kao što je ugovoreno, znači u obimu i u kvalitetu i da plaćamo tu naknadu našu prema privatnom partneru.